Iako nije bio akademski umetnik, Ilija Bašičević Bosilj u svetu likovne umetnosti ostavio je poseban pečat. Kao slikar naive imao je svoj prepoznatljiv originalan pravac, jedinstveni stil kompozicije, materijala, viđenja svog okruženja. Upravo to je Iliju izdvojilo od ostalih u svetu naive. Njegov život ugasio se 14. maja 1972. kada je doživeo 77 godina. Kao umetnik nije doživeo slavu, ali zato za sobom ostavio poseban svet Ilijanuma, koji je po svojoj autentičnosti prepoznatljiv u celom svetu. U čast umetniku u muzeju koji nosi njegovo ime upriličeno je veče sećanja na kojem je besedila književnica i istoričar umetnosti Laura Barna. Naivna umetnost koja je meni uvek kao i manjina, tako i naivna umetnost mi je bila upravo iz razloga što je nepravedno marginalizowana, bila mi je interesantna. Nije mi bilo problem da se vratim i da eto uradim neko jedno izlaganje koje sam sažala zapravo i koje sam i već izvela. Pogotovo što je ovo Bosilj i nije baš onaj klasični naivac, naivne umetnosti, predstavnik naivne umetnosti, različito su ga tretirali i kao art outsidera i kao marginalizovanog, ali ja mislim da je on jedan poseban svet. I onda kad kažete imate ove i ove pravce, možete slobodno da kažete Bosilijanum. Eto, to je otprilike nešto što je u svetu već postojalo, ali je postojalo kod razliku od Bosilja koji je imao samo 4 razreda osnovne škole i mislim da to nije njegov hendikep, da je to bila čak njegova prednost, jer da je imao te akademske škole i umetničke škole, ne bi bio ovo što jeste. I tu je zaista neka ključ, neka njegova suština. Sećanjem na Bosilja otpočeo je program koji je u Šidskom muzeju predviđen za manifestaciju Muzeji za 10. Već u sredu, 18. maja od 17 časova, poštovaoce Ilijinog stvaralaštva očekuje naredno iznenađenje, ulično fotografisanje sa njegovim delima.